Ja sam jako povezan sa svim Oliverovim pesmama, jer je Oliver moj idol od samog detinjstva, tako da svaku njegovu numeru znam. Pozdrav svima, ja sam Saša Kovačević, a ovo su moje 24 pitanja. Svaka na svoj način, u suštini ovaj put smo izbacili tri reggaeton pesme, jednu bachata ritmu, tako da svaka je unikatna i posebna na svoj način, a verujem da je publika pronašla put do svoje najmilije. Pa upravo u Dominikanskoj Republici, jer oni su začetnici tog bachata ritma i nekako sam imao prilike i šanse da upoznam ljude koji znaju da igraju i plešu bachata ples, tako da sam se oprobao, ne mogu reći da sam nešto bio baš najsjajniji, ali za potrebe snimanja je bilo dovoljno. Salsa, što se mene tiče, onako najviše po mom nekom senzibilitetu, ali odmah zatim i bachata i reggaeton. Pa ne znam šta bih rekao, pretpostavljam da ljudima dosta sličan pravac, obzirom da radimo, ajde Ricky Martin i ne toliko, ali J Balvin radi upravo taj tip reggaetona koji sam ja sada u poslednjih četiri singla izbacio, tako da i između ostalog producentska ekipa koja radi i J Balvin radila i na ovom projektu, tako da verovatno ljudi asocirali upravo to. I temperatura je slučajna, svaka za svoj period. Svaka moja numera u španskoj verziji dobija potpuno neku drugačiju konotaciju, tako da drugačiji vibe, drugačiju energiju i kažem zaista sve što ima veze sa reggaetonom kad se otpeva na španskom jeziku je potpuno drugačije, tako da što se ove muzike tiče, apsolutno i sve na španskom. Zavisi gde snimamo, uglavnom ovaj put smo odabrali Dominikansku Republiku kao i New York, jer nismo mogli naći, da kažem, adekvatne modele za određene spotove, tako da smo iz New Yorka poslali dve devojke, a što se tiče prethodnih spotova, uglavnom gde se nalazimo tamo i nađemo agenciju koja nam pomogne pri tome. Svaka na svoj način i svaka ima neku posebnu energiju i kulturu od pomenutih zemalja, tako da bi se u svaku zemlju vratio već sutradan opet, pogotovo u ovom periodu. Sve najlepše, prvenstveno Nikolina je zaista veliki profesionalac i zaista zna da pristupa svakom poslu na vrlo profesionalan način, tako da što se tiče pesme Idemo do mene, mi smo prvi put tad imali neku vrstu saradnje, ona se zaista izvanredno snašla, iako je njoj bio prvi put da nekako učestvuje u takvoj vrsti projekta, tako da bio je pogodak, znam da su ljudi onako reagovali super što se nekog našeg druženja tiče i same energije, tako da desetka. Ja sam jako povezan sa svim Oliverovim pesmama, jer je Oliver moj idol od samog detinjstva, tako da svaku njegovu numeru znam i evo, čitav ovaj period karantina sam proveo, verujte mi, svirajući njegove i pevajući naravno njegove sve pesme. Zašto da ne, ukoliko se pojavi neka adekvatna numera, ja sam uvek otvoren za sve vrste saradnje. Nemam najbolje prijatelje sa estrade, imam mnogo, da kažem, prijatelja kako i poznanika, ali prava prijateljstva uglavnom vezujem za svoje detinjstvo i za neke ljude koji su upravo rasli uz mene, nekako smo rasli zajedno od osnovne srednje škole ili kako god, tako da se uglavnom za najbolje prijatelje vezujem isključivo za ljude iz detinjstva, a sa estrade imam, kažem, kao što rekoh, dosta prijatelja i ne bih sad izdvajao nekog, jer bih svakako verovatno nekog izostavio.
najlepše. Takvog brata zaista svako može samo poželjeti, tako da sam ja najsrećniji što njega imam pored sebe i što zajedno kreiramo sve naše pesme i tvorci smo zaista svega što se dešava oko moje karijere. Pa teško kao i svi, pretpostavljam da nikome nije lako bilo čitav ovaj period i najgore u stvari što ne znamo ni kako će se odvijati situacija u budućnosti što se svega toga tiče, a mi koji se bavimo ovom sferom biznisa, to je show biznisa, je onako možda najnezahvalniji u ovom trenutku jer smo odvojeni od naše drage publike, ali Bože zdravlje, verujem da će se i to uskoro stišati, smiriti i da ćemo nastaviti tamo gde smo stali. Ne, nikako. Trap već nije neki moj fazon, mada nikad ne reci nikad, ali sebe ne vidim zaista u tom žanru. Ja nekako kroz godine bavljenja ovim poslom sam raznorazne neke žanrove ubacivo i stilove u svoju muziku, što se vjerojatno da i primetiti, ali baš trap nisam siguran. Najdraži grad, pa recimo Medeljin, ajde da kažem, to je neko od posljednjih putovanja koje sam imao u prethodnoj godini i mogu reći da je zaista Medeljin ostavio onako poseban utisak. Iako smo obišli gotovo čitavu Latinsku Ameriku, moram reći da je Kolumbija onako zaista ostavila poseban utisak. Porodica, muzika, porodica, muzika. I tako u krug. Moja životna metamorfoza se upravo verovatno sada odvija, ako gledam s aspekta muzike, jer je ovo definitivno neka vrsta promene drastične u odnosu na sve moje prethodne pesme, tako da bih definitivno rekao da su to upravo ove četiri numere koje smo nedavno izbacili, a što se samog privatnog života tiče, pretpostavljam da će prava metamorfoza doći kad se okušam u ulozi oca. Prođe. Nažalost, prođe. Ne na... zaista nešto što se mene tiče ne bi prolazio ni jedan, ali nekad su tu neke vrste obaveza i nekih stvari koje zaista u toku dana moram obaviti, a da se recimo potrefi da su baš u trenutku kada inače treniram. Nisam tip koji voli da trenira uveče, niti nešto kasno popodne, mi tada zaista fali energije i uvek volim da kad se probudim, što se kaže, prebrinem to i jako zaista uživam u tome i onda sam čitav dan miran, tako da dešava se, ali se trudim da zaista ne preskačem ni jedan dan. Pizza i sladoled. Zorana i burgeri i špagete. Sve. Stalno, ko čemu, baba uštipcima, tako se kod nas kaže. Da, planiram kada, vidjet ćemo, ali svakako da planiram, već sam apsolutno zreo za taj korak. Apsolutno ne, ja sam prvenstveno love u horoskopu i ja volim generalno pažnju i sam poziv koji sam odebrao je vezan za show biznis i sve što je sa show biznisom naravno da privlači dosta pažnje, tako da Bogu sam uvek samo zahvalan što mogu da se bavim poslom koji najviše volim i pažnju ljudi, kao što kažem, i uvek prije. Iskreno se nadam da će stanje kako nas je sve zadesilo proći vrlo brzo i da ćemo se družiti, nastaviti gde smo stali. Volim vas puno. Budite mi dobri, čuvajte vaše najmilije i budite pozdravljeni.